Ja ne mazim ni jednu mačku, jer imam problem sa mačkama. Ovih se zove, bio sam kod mog drugara pre par godina, on ima mačku koja je jako umiljata i fina. I mačka se namestila pored nas, mi nešto pričamo, zapričali se i mačka me merka. Ja rekao Vanja, Mohi, rekao, brate, mačka me, kao ma iskulira i kao, Maja je super. I na trenutku Maja odluči da je moje krilo najbolje mesto gde ona želi da bude. I ona skoči u krilo, a ja, pošto sam ono kao sa živicima tanak, ja vrisnem i vičem, i mačka, pošto nije trebala da pusti. Ovo će biti vrh za podcast, da, audio. Da, pogotovo u ovima na Spotify. Smanjit ću ja. Ovo se zove... I ona se kopa se kanđama u mene. I ti sad imaš situaciju da ja ono kao skakućem po onoj sobi, razumeš, vrištići, dok se mačka drži kanđama za moju butinu. Nije problem u mački, problem tvoje reakcije. Bukvalno je problem u tebi. Da. Ti si problem kojote. Pritom mačka i kojot. Da. Realno. Realno ne ide. Ako vam se dopada Budcast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.